Vakcina je, vakcinacija se sprovodi u oktobru i novembru mesecu. Uglavnom, broj doza koji se planira je na nivou od potrošenih količina iz prethodne sezone i ono što je značajno da smo mi u ovoj godini utrošili skoro sve doze, ali smo za 2019. planirali 30% više zbog velikog interesovanja, ali i obaveze zdravstvenih radnika da se vakcinišu u 2019. Vakcina sadrži, ona je sezonska, trovalentna i sadrži viruse cirkulišuće koji će biti u toj sezoni i ona nije 100% zaštita, postoji šansa da se neko i ko primi vakcinu razboli, ali lakša klinička slika i ona je tu da spreči komplikacije i smrtne ishode ukoliko je neko i dobije grip. Sada, da se vakciniše neko, treba da bude 3 nedelje odvojen od sveta. Bukvalno, pošto cirkuliše virus u populaciji, sa čoveka na čoveka, još iako primi vakcinu, prosto može da se razboli i da dobije jako tešku kliničku sliku, jer će dobiti duplu dozu. I iz vakcine, i iz populacije. Znači, ako je neko primi, 2-3 nedelje treba da bude pod staklenim zvonom. Svake godine epidemijski talas bukvalno traje 10 do 12 nedelja. Ako uzmemo u obzir da su već krajem decembra u Republici registrovani prvi slučajevi, a mi smo već u drugoj nedelji primetili porast obolelih od 7. januara, pa mi možemo lako izračunati 10 nedelja, znači to će biti 3 nedelje, 4 u januaru, koja je sad je 7. nedelja, od 3. plus do 13. 14. kalendarske nedelje. Eto. Jer je to ushodni talas, prvo porast broja obolelih, pa vrh epidemijskog talasa, pa onda silazni krak epidemijskog talasa kada broj počinje da opada.